Dobar dan svima i dobrodošli na nov video na mom kanalu. Ja sam Vukan i danas pričamo o udarnim vestima koje su stigle sa kripto tržišta veoma skoro, a to je odobrenje svih spot ETH, ETF-ova od strane Američke komisije za hartije od vrednosti. Ako ne znate uopšte šta to znači, kakav uticaj to ima na kripto tržište, šta su ETF-ovi, ostanite u ovom videu i sve ćemo to proći, sve ću objasniti i daću neko svoje mišljenje kuda idemo dalje. Ako je ovo prvi put da gledate video sa mog kanala, ja sam Vukan i pričam o kriptovalutama, kripto tržištu i o Web3, blockchainu i ovoj novoj tehnologiji. Ako vas zanimaju ove teme, ostavite like i pretplatite se na kanal. I najbitnije, naravno, znate da ovo nije nikakvo savjetovanje za ulaganje. Sve ulaganje koje radite u kripto tržište je veoma rizično. Možete da izgubite sve što uložite, tako da veoma je bitno da se informišete što više možete pre nego što ulažete u kriptovalute i u kripto tržište. Savjetujte se sa finansijskim savjetnikom. Ja nisam finansijski savjetnik. Moj sadržaj je isključivo edukativnog tipa, tako da nemojte da koristite ovaj video kao savjetovanje za ulaganje u bilo koju imovinu sa kripto tržišta. A sada, ajde krenemo u video. Udarne vesti su stigle preko Watcher Gurua u četvrtak uveče oko 11 sati po evropskom centralnom vremenu i kao što možemo vidimo, SEC approves all spot Ethereum ETFs ili ti Američka komisija za hartije od vrednosti je odobrila sve Ethereum spot ETF-ove. Ako ne znate šta su ETF-ovi, sad ćemo na brzaka to da objasnimo. ETF je investicioni instrument kroz koji se može na američkoj berzi trgovati sa raznim imovinama, kao što su hartije od vrednosti, akcije, obveznice, robe, pa čak i digitalnom imovinom. Ako se dobro sećate, 10. januara 2024. godine odobreni su prvi Bitcoin ETF-ovi. To je značilo da su od 10. januara 2024. godine zapravo američki investitori na američkoj berzi mogli da zvanično počnu da ulažu u Bitcoin direktno kroz američku berzu. To je naravno značilo da to nisu samo obični investitori sa berze, nego i mnogo više investicione banke, investicioni fondovi, penzioni fondovi, svi ovi razni fondovi, sve ove velike finansijske institucije kao što su velike banke su od 10. januara zvanično mogle da počnu da ulažu u Bitcoin i pored toga nisu samo američke banke, nego su takođe i inostrane banke mogle da ulažu kroz američku berzu u Bitcoin ETF, tako da su tehnički i inostrane globalne evropske banke takođe počele da ulažu u Bitcoin kroz Bitcoin ETF koji je na američkoj berzi. Kroz svoje finansijske izveštaje ima dosta velikih evropskih banaka koje su izjasnile u svojim finansijskim prikazima da su zapravo uložili u taj Bitcoin ETF na američkoj berzi, što znači da su zapravo neke od najvećih evropskih banaka kupile Bitcoin kroz američku berzu. Zašto je to bilo toliko značajno? Pa zato što je sada ova likvidnost od nekih 50 triliona dolara američke berze mogu da kreću i da ulažu u Bitcoin, što je naravno doprinelo i u rastu cene 10. januara, sad ćemo vidjeti uskoro, ali tada u januaru cena Bitcoina bila veoma niska, to jest generalno gledajući u odnosu na sada, tada je bila oko 40.000, sada je Bitcoin 69.000, ali dosta o Bitcoinu. Ajmo da se vratimo nazad na Ethereum. U četvrtak uveče zvanično objavljeno da Američka komisija za hartije od vrednosti zvanično odobrila sve spot ETF-ove, što znači da sada američki investitori kroz berzu mogu da kupuju Ethereum, drugu najveću kriptovalutu na svetu. Jedino što je sada ostalo sa njihove strane je da prođe još neke papirologije kao i uvek i treba će još nekih par nedelja, možda mesec, dva, i onda će posle tog perioda zvanično moći da se ulaže u Ethereum kroz američku berzu. Znači već su ETF-ovi prihvaćeni, već je odobreno to sve, samo treba se prođe ta neka papirologija i onda će zvanično američki investitori kroz berzu, kroz stock market, isto kao što ulažu u Apple, Nvidia, Tesla, Microsoft, isto tako će moći da ulažu u Ethereum, kao što mi radimo preko menjačnica ili bilo kako već, oni će to moći kroz berzu. Koliko će trajati ovaj period kad će zvanično moći da počnu da ulažu kroz berzu američki investitori i finansijske institucije? Analisti iz Bloomberga, jedan veoma poznat koji se zove Erik Balchunas, koji je davao dosta komentara i za Bitcoin ETF, sad je komentarisao za
Ethereum ETF, da će to biti verovatno par nedelja, ali mogućnost je da bude i do par meseci. Mada kad je bio Bitcoin ETF, bilo je veoma mali period, tako da verovatno će to biti bliže u nekih par nedelja, najverovatnije do kraja juna. Najbitnije vesti su da su ti ETF-ovi zapravo odobreni. VanEck je finansijska institucija koji isto imaju svoj Ethereum ETF i oni su već počeli da rade tu papirologiju kako bi mogli da izbace svoj ETF na američku berzu. Ove sve informacije što vam sad pričam, ovo su sajta koji se zove Diffuse, odličan sajt za vesti vezano za kriptovalute i za Web3 i definitivno ću ostaviti link u deskripciji ako želite pratiti vesti vezano za ceo Web3 svet, ceo blockchain svet, više sa tehnološke strane, više sa inovacione strane, manje sa finansijske i manje o cenama, ali više o tehnologiji, o inovacijama i taj tip vesti. Ako vas to zanima, definitivno pogledajte sa linkom u deskripciji ovaj sajt. Sljedeća stvar na koju ću vam preći jeste Ethereum chart, ili ti kako on zapravo izgleda, kako se cena pomera. Pre nego što pređemo na ovaj deo, opet ću ponoviti, nisam finansijski savjetnik i ovo što ću reći nije finansijsko savjetovanje, ovo je čisto zabavnog i edukativnog tipa. Sve investicije radite na sopstvenu odgovornost. Kad smo to prošli, možemo sad vidimo Ethereum chart, ovo je od proteklog oktobra, septembra, naravno ide samo na gore, onda smo imali ovaj period od marta do maja gde je bio pad i sad opet kako je počela ova priča vezano za ETF, možete i sami da vidite u jednom danu, to je bio 20. maj plus 20% je porasla cena Ethereuma u jednom danu, tako da ove vesti su veoma dobro prihvatili. Kako će ETF uticati na Ethereum, to ćemo morati da vidimo na dužoj strani, ali šta možemo da uradimo je da pogledamo kako je uticalo na Bitcoin, kako se cena Bitcoina menjala posle što se odobrio taj Bitcoin ETF, ali pre nego što pređemo na to, daću vam moje mišljenje. Ako neko želi da uloži u Ethereum, ne želi sada, nego želi malo da sačeka, ili želi i sada i da sačeka, koje su tu cene na kojim bi se kupio Ethereum kada bude pala. Ko prati moj kanal duže neko vreme zna da ja ne volim mnogo da crtam na chartovima i te neke tehničke analize, sem support i resistance koji su veoma jednostavni i koriste se u celom finansijskom univerzumu. I evo kako to izgleda po mom mišljenju na chartu Ethereuma. Tako da ako bi gledao ja lično da ulažem u Ethereum, da kupujem po nižim cenama, ne sada nego kada bude pala, ovo su da kažemo 4 razne cene gde bi kupovao Ethereum. To su oko 2900, 3070, 3220 i 3520 dolara. To su da kažemo neke te 4 cene. Gledajući ovaj proteklih, pa evo koliko, 2-3 meseca, to su otprilike cene gde može padne Ethereum i tu bih gledao da kupim još. Imali smo ovaj ogroman pump proteklih 7 do 10 dana zbog tih vesti za ETF Ethereuma, tako da sad nešto ne planiram da žurim da bi uložio u Ethereum, ali eto, kad bi ulagao, ovo su cene koje bi čekao da padne Ether da bi onda kupio. I drugi chart koji ćemo pogledati jeste Bitcoin chart. Ovdje nećemo mnogo da duljimo, ali možete i sami da vidite, mislim, iako imate, ako se dobro sećate, 10. januara, to je bio, evo ga ovaj datum ovde, da označimo, tada se odobrio Bitcoin ETF, cena je bila 46.000, tad se posle desio retracement na nekih 40.000, ali znamo posle šta se desilo, cena eksplodirala, takođe bio i Bitcoin halving. Teško je gledati objektivno kako je sam Bitcoin ETF uticao na cenu Bitcoina jer je tu bio i taj halving i razni neki drugi hajpovi, ali gledajući jednostavno cenu, dan kad se desio ETF i kako izgleda sada, Bitcoin je skočio preko 50%, skoro mnogo više nego 50%, sad je skoro 70.000, tad je bio 45.000, tako da Bitcoinov ETF je imao ogroman uticaj na cenu, vidjet ćemo kako će to biti i za Ethereum. I još jednu stvar da napomenem pre nego što završimo s ovim chartom, to je da i zbog ovog Bitcoin ETF-a, Bitcoin je dostigao svoj novi vrhunac, novi all time high od 70 skoro 5.000 u sredinom marta. Ethereum nije dostigao novi vrhunac, jer ovo kad je Bitcoin dostigao tih 75.000, tada je Ether dostigao samo 4.000, a vrhunac Ethereuma je nekih 4.800,
ne držite me za reč, tako nešto 4800, 4900, tako da Ethereum i dalje čeka svoj novi vrhunac, Bitcoin ga je dostigao, tako da nekako imam osjećaj kao da Ether ima veću šansu da poraste više, čisto iz razloga što je sad izlazio ovaj ETF, i dalje nisu dostigli novi all-time high, tako da nekako mi Ether ima prednost na Bitcoin u ovom momentu. I to ne govorim samo iz tog nekog finansijskog aspekta, zapravo moje mišljenje je da većinski ovaj rast kod Ethereuma nije se desio iz razloga što je Ethereum mnogo rastao, nego zato što je Ethereum layer 1 mreža, što znači da razne neke druge mreže se grade na Ethereumu i na tim mrežama mogu da se grade aplikacije. Zašto se to tako radi? Zato što je Ethereum veoma spor, ali da bi se držao decentralizovan, on mora biti spor i nije skalabilan, znači da ne može da podrži veliki broj transakcija i da su ti fijevi za transakcije veoma visoki. Iz tog razloga postoje layer 2 mreže kao što su Optimism, Arbitrum i Base. Oni rade na Ethereumu kao layer 2 i oni su veoma brzi, veoma skalabilni, veoma mali fijevi i oni su zapravo eksplodirali neverovatno, te mreže su mnogo eksplodirale i zbog meme coinova, ali i zbog raznih novih decentralizovanih aplikacija koje su stvarno fantastične i na Base-u, i na Arbitrumu, i na Optimism mreži. I pošto su one toliko puno rasle, a one su layer 2 mreže, ispod njih stoji Ethereum i zato je Ethereum zapravo imao ogroman benefit od ovih drugih mreža, jer je zapravo Ethereum cela fondacija za sve ove layer 2 mreže. Poslednja stvar o kojoj želim da pričam u ovom videu, koja isto ima veoma puno veze sa Ethereum, je Ethereum Belgrade konferencija koja se dešava za 8 dana. Ako ne znate, Ethereum fondacija, to je non-profit organizacija koja zapravo pomaže razvoju Ethereum mreže i Ethereum zajednice. Oni prave razne grantove, znači daju novac raznim fondacijama ili raznim organizacijama koje prave Ethereum konferencije širom celog sveta da bi se unapredovala adopcija, da bi se širila cela ta priča o Ethereum i Ethereum mreži. Beograd je jedan od gradova koji svake godine ima ovu konferenciju. Ove konferencije se dešavaju, kao što sam rekao, širom celog sveta. I od prošle godine počelo je u Beogradu da se dešava. Ja mislim da je jedini grad na Balkanu koji održava Ethereum konferencije zvanično podržane od strane Ethereum fondacije. Ne držite me za reč, nisam siguran 100%, ali mislim da je Beograd, ko nije jedini, onda je jedan od retkih gradova. Ovo je drugi put da se dešava ova konferencija, imali su prošle godine, dešava se i ove godine, od 3. do 5. juna u Beogradu, u MTS dvorani, tako da u centru Beograda. Imaće mnogo govornika iz naravno najvećih kripto kompanija na svetu. Imamo Chainlink, The Graph, Safe Wallet, Lido, Metamask, CowSwap, Ledger, Tenderly, Consensus koji su napravili Metamask, Wallet Connect. Možete vidite sve ove informacije i linkovi su naravno u deskripciji, ali dolaze najveće firme iz kripto sveta, iz celog sveta dolaze u Beograd za ovu konferenciju. Najveće kripto kompanije su također i sponzori, veliki sponzori Chainlink, Tenderly, BNB Chain, Mental je ogromna isto nova mreža, Ecosystem Support program Ethereuma, oni također su sponzori, također Metamask, Optimism, sad smo pričali o njima, Linea, Lido, Ledger, znači imate sve ove informacije u deskripciji, ali ovo će biti ogromna konferencija. Pored ovih 3 dana gde će trajati zvanična konferencija, također se održava i Belgrade Blockchain Week, to je cela nedelja i duže od nedelje, od 31. maja do 9. juna, gde se dešavaju razni mini događaji, da kažemo, koje organizuju same kripto kompanije, same kripto organizacije, rade svoje neke, da kažemo, manje eventove po Beogradu. Imate na ovom sajtu belgradeblockchainweek.com link u deskripciji 34 mala eventa koji se dešavaju u Beogradu u ovih, da kažemo, 10 dana, ja mislim da je otprilike. Pored same centralne ETH Belgrade konferencije ima još, evo, više od 30 mini eventova, većinski su besplatni, samo treba kliknete na link i da se prijavite. I tu ima razne stvari, to su workshopovi, to su hakatoni, network events, konferencije, generalni meetupi, ali također imaju i Hacker House, imaju i Hangout ili neke malo opuštenije stvari gde se više fokusira na upoznavanje, na networking. I također imaju i neke razne žurke kao ETH Belgrade Opening Party
imamo razne eventove, tako da linkovi će biti u deskripciji. Prijavite se i ako ste u Beogradu, imate jednu fantastičnu šansu da vidite kako se zapravo razvija inovaciona strana kriptovaluta i Ethereuma u samom srcu Balkana, u Beogradu. Ne samo cene, ne samo koliko raste, ne ovo, ne ono, nego više tehnološka strana, community strana, inovacije. Ako vas to zanima, link za ETH Belgrade i za Belgrade Blockchain Week su u deskripciji. Ovdje imate sve eventove, a za ETH Belgrade imat ćete u deskripciji i link da ako želite da kupite kartu, da dođete na sam veliki događaj. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidao, ostavite like i pretplatite se na kanal i mi se vidimo na ETH Belgrade konferenciji. Ja ću biti tamo, možda ne svaki dan, ali bit ću na dosta ovih mini eventova i bit ću na glavnoj konferenciji većinu dana. Na Blockformer kanalima na Instagramu i na Twitteru ćemo imati, da kažemo, live reporting ili ti live event coverage, gde ćemo uživo deliti sa vama koji spikeri, šta govore, šta se dešava, kako izgleda atmosfera, sve to imate na Instagramu i na Twitteru Blockformer, linkovi u deskripciji. Hvala vam puno što ste gledali i mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja.